Starost, to je isto što i mlado. Što, evo, ja koji sam bio mlad, ja nisam mogao da dignem 100 kila. Evo, sad sam mator, opet ne mogu da dignem. Ukrađena ličnost, kao naziv predstave Milana Laneta Gutovića, predstavlja deo rečenice samog dela, u kojem se glavni lik žali Međunarodnoj komisiji i Evropskoj uniji, smatrajući da mu je izgubljena ličnost. Dobra moja poštena i prepoštena Evropska unija. Brojne uloge teško je nabrojati pošto je glumom počeo da se bavi sredinom 60. godina. Možda je najupečatljivija do sada Srećko Šojić, pa zbog toga čim vidimo Milana Laneta Gutovića počnemo da se smejemo budući da očekujemo da će njegova replika biti komična. Naš gost večeras je Milan Lane Gutović i to baš u Čikagu. Gospodine Gutoviću, dobrodošli pre svega ovde, sad je na neki način kod nas. Mi smo se naravno smejali večeras. Da li je ovaj vid humora i najzahtevniji? Znate šta, ovaj tekst koji ja govorim je pisan ranije, otprilike 60. godine, kada sam počeo da se, kako vi kažete, bavim glumom. I ovaj tekst je već oproban u efektima pred publikom. Tako da ja nisam očekivao ništa drugo nego ovo što sam doživao. Znači, publika je već naviknuta na ovo i ja praktično imam samo da se našminkam. Je li vam teško danas da se smejavate ljude? Ove situacije u kojima i ove faze kroz koje prolazi država nisu nikada bile ovako teške kao danas. I činjenica je da je ljude danas teže da smejati nego nekada kada se počinje da se bavi pozorište. Pretpostavljam da će jedno vreme koje dolazi neminovno da će doneti neki pitomiji život koji će da podrazumeva i taj smeh koji je u stvari tehnološki višak radosti, da će biti radosni. Humor koji vole naši ljudi je humor koji nije na jednu žicu. Hoću da kažem, to je kao fioka koja jeste smešna, ali koja ima jedan tajni pregradak. E, taj tajni pregradak Srbi više vole nego samo fioku. Kod nas u Turnići se kaže da nije samo jedno da se otrezni, pa ponovo da se na tim počove. Bez ustručavanja, ali koristeći satiru, Gutović često iskazuje kritiku prema aktuelnoj vlasti u Srbiji. Moje ponašanje uopšte i moj način izražavanja ne dozvoljava aluziju niti nešto što je nejasno u ovome što ja izgovaram. Moje ponašanje, ono me štiti od mnogih simpatija. A jedna od simpatija koja se sigurno zaštićena je simpatija vlasti. I meni to lično ne smeta. Nisam im miljenik i ne volim ostalo da me miluju po glavi. Sam sebi delujem kao pudlica kada mi to radi. Ne volim da budem pudlica, a volim da budem integrisana ličnost koja vidi ovo šta se oko njega događa. Potpuno je prirodno da se meni obraćaju zato što ja govorim ovo što vidim. Ali je potpuno neprirodno da sam ja tako redak čovjek. Kada imaju na ulicama po 100.000 ljudi koji demonstriraju. Hoće da vam mislim nešto o istoriji što je bilo karakteristično za sve vladare pre ovog vladara koga imamo sad. Kada se približava kraj vladavine jednog cara, on je uvek rezultirao ubistvom dvorske lude. Zašto? Dvorska luda je smela da mu kaže, bar kroz šalu, koji je idiot. To je njega toliko revoltiralo da se taj njegov idiotizam tako jasno vidi da je uglavnom eliminisao lud. Ali je to bio znak svim ostalim dvorjanima da ovaj kralj mora da bude ubijen. Jer više nije u stanju da vlada državom. Pošto nije u stanju da vlada ni svoja luda. Tako ja vidim otprilike ovo stanje u mojoj državi. Nastupate dosta po dijaspori. Kakva je situacija sa našom zemljom i uopšte? Kakve su vaši nastupi tamo? Svuda naši ljudi imaju ljubav, naravno, prema domovini, što je činjenica i što je ne samo činjenica koja je bolna, nego je i činjenica koja je prisutna kod svih njih. A isto tako imaju i ubeđenje da se ne bi trebalo vraćati. Ja bi inače voleo da ih pozovem da se oni vrate, ali nema gde da ih pozovem. A i oni bi verovatno želeli da se vrate, da imaju gde da se vrate. Sociolozi i ljudi koji se bave lingvistikom, jezikom, konstatuju da će srpski jezik prestati da postoji za 100 godina.
neće imati ko da ga govori. O tome treba da misli vlast više nego o podeli plena koju sada radi. Ona načubila usta ko da se ljubi s vruću pegu celu. Njega poznajem još odavno, bio sam u Makedoniji sa njim na njegovim predstavama i dobro mi se, čuo sam da dolazi ovdje. Ponovo u Beograd. Zbog čega? Zbog humora, politike? Zbog Milana Gutovića. Volim njegov humor, lepo napisano, on zna da izvede, fenomenalan glumac, šta drugo da kažem. Šta vam je najsmešnije, ova kritika vlasti ili... Pa sve, sve, ja volim Srbiju i jedna noga je Srbije, jedna noga u Americi, što god je rečeno tamo, pa mi se sviđa i ja razumijem da je to dobro namjerno, ništa da bude loše.